Gospođo, dobar dan. Kako ste? Kako vam se sviđa ovdje na stolovima? Fino. Miris ima. Svaka čast. Zašto to? Da ponovimo izjavu od malog. Ne. Ja dođem dole do nekog šatora i ovaj iz Kraljeva kaže nema šanse, kaže i onda se vratim. Komšija, kako se boriš? Dobro, A čekaj, neki su došli peške, neki su došli... Neki su došli džigom, eto. Došli samo da se slikaju. Stolovi. Znači ima i suvo mesa. Hoću. A? Ali mi se znamo se, dobro. Svaka čast, uživajte ovdje. Mnogo lepo ovdje. Živeli u to ime, živeli. Pa ja ne pijem, mislim, kad nema. Živeli. Ajde malo da, ajde kad... Samo gut, skopili. Ajde, hvala Bogu, neke srećen ovaj dan. Daj Bože. Na stolovima. Svi dani. Baš lekovita. Čekaj, samo to ili sam i ja možda, čekaj, da se ja uklapam? Mi svi planinari, svi smo mi, Jes. tako. Pamet. I dok se viđemo i tako. Odlično, hvala Bogu, lep odgovor. I pozdrav. Treba da se vrati. Evo nas. Ajde, čovek kleči. Samo se ti čuješ ovdje To ne vodiš baciš nigde. To nigde ne vodiš baciš. zapevamo nešto. Pa nemoj molim te da zapevamo, će da pobegne narod ovaj od nas. Aj, Mira kad bi zapevao. Mira. Ajde, Mirka Ključ. Što rod? Ne.